Da, preko večer je dok je festival, već je četvrta večer, da je jedan vrlo zamašen poduhvat svetu filma. Kako su utisci? Moram priznati da sam srećna, zato što je, kako da kažem, napraviti prvi korak u svemu, pa čak i upravljanje festivala je onako veliki korak. I ovo je četvrta večer, znači festival još uvijek traje i sutra se sprema i dodela nagrada i žiri radi i gosti su tu i publika se, kako da kažem, polako uči da dođu na naš festival. Tako da sam zadovoljna. Ja mislim da ću zapravo prve utiske o svemu ovome imati dan posle kada sve prođe. Još uvijek traje, srećna sam, evo upravo idu projekcije filmova i kako da vam kažem, zadovoljna. Pa upravo se tako čini da je zaživalo, da su zaživala mesta, kako muzej, tako trg. Bili smo i na ostrvu Gospod Škrtela, zaista. Pa jeste, to umetnost spojena sa istorijom, kulturom. Jeste, to je ideja. I tradicija, kultura, istorija, jer bez toga nema ni budućnosti. I tako smo iskoncipirali ovu fortecu koja znači odbrana svega toga, ali odbrana je neke budućnosti. Na toj tradiciji leži ta neka budućnost, kako egzistencijalno, tako pre svega ova stvaralačka timsa. Dakle, da jeste, prvi put smo bili u muzeju, jedan festival se pojavio, prvi put je bio na trgu Peresu, prvi put jedan festival, a da ne pričam na Gospodu Škrtela, kada smo prikazali četiri dokumentarna filma u prepunom hramu Gospod Škrtela. To je zaista bila jedna onako senzacija i srećna sam zbog toga. Znate kako, teško je, opet kažem, teško je sada sumirati zato što su stvari prvi put događale kao tako, sve je bilo pomalo čudo kako će sve to zaživi, kuda će da krene, ali eto, zaživelo je. Četvrti dan je u toku, sutra je taj još jedan dan i rimski mozaici idu paralelno, znači sa ovom projekcijom ovde u Perestu na trgu idu i rimski mozaici. Tako da ide polako. Mi učimo, uči se festival, a i publika da dolazi i gleda te naravno. Kažete mi, Jelena, da vi u organizacijom treba posla, s obzirom da znamo da je vaša osnovna lokacija, ovo je prilično zamišljen poduhvat, kao što sam već rekla. Pa jeste, ovo je zapravo producentski deo posla. Ja se već nekih 10 godina, pa i više bavim produkcijom. Zapravo ja se bavim produkcijom kada sam završila akademiju. To je bilo nekada 1993. Tad je nastala neka moja prva produkcija pozorišna i onda sam se više bacila na pozorište. Filmom... Produkcijom filmu se bavim od 2010. Veći, koja je krenula taj festival gore, Balkan Film Festival, koji gledamo već 7 godinu. I nekako sam prožila taj, što se to prikazuje u nordijskim zemljama, želela sam da spustim sad nordijske zemlje na naš, kod nas, na naš region. Nekako je bio slučaja, ili već kako to biva, da slučaja nema. Došlo do toga da se mi nalazimo u Perestu i da to se desi ovde, evo, pet večeri koja je upravo kraju. Tako da, da, Pozamašni posao je velika organizacija, još uvijek su institucije koje treba da podrže ovaj projekat. Ali stidljiva je. Jeste, stidljiva je, izgubljena je, ne znam kako će to funkcionisati. Ja sam sigurna u njen uspeh, prosto zato što znam ovaj projekat, ja čekam već ovako dugo da uredim, znači meni je samo pitanje realizacije sada. Ali, kažem, svi se mi učimo, ja pomalo učim pravile igre u ovom regionu, što od dobijanja filmova, što same produkcije, organizacije, tehnike, ljudstva, publike. Tako da, evo, već planiramo sledeći festival. Dobro, jer zaista jeste, jer je utisak da Peres malo ima svoj život, bez obzira na sezonu. Znači, nije toliko bitno šta rade turisti, misle da i mi imamo svoj ritem. Takav je utisak u Peresu. Međutim, nisam lako otvorio svoja vrata i da je sad ovaj... Jeste, Peres je ovdje između ostalog zato što je miran grad. Pitanje je gde bismo mogli mi da napravimo festival na obali, ako govorimo o Crnogorskoj obali, o Gorkilu. Prosto jedan grad koji ima svoju neku zatvoren, svega prosto cepljeni kao jedan bioskop.
čovjek koji je jako blizak cijelom regionu, znači ljudi iz Dubrovnika, imamo gošće iz Hrvatske koja preko Dubrovnika došla do nas, imamo gošće iz Beograda, trebalo da nam stignu i gosti iz Švedske, neki su bili u Grčke, pa su tali doći do Grčke, nismo uspjeli ove godine da, da ih dovedemo, ali već iduće godine imat ćemo, ja se nadam, jako, jako dobre goste i filmove iz tih nordijskih zemalja. Ove godine smo isto imali 6-7 filmova, znači uglavnom švedske, delimično iz Norveške i uopšte oni imaju tu saradnju među sobom nordijskih zemalja, ali ideja da prosto tu produkciju spustimo ovdje kod nas. Pa da, jako je lepo vidjeti filmove koji ne mogu da se vidi, znači da bio smo Kažite mi, Jelena, još nešto. Žena u ovom kursu, vi to najbolje možete da znate. Možete da napravite porođaj. Znači, ovde na ovim našim regionalnim prostorima mi znamo kako izgleda od prilike da bi to slično ovde i u Švedskoj. Koliko je potrebno više znanja, ulaganja, svega, s obzirom da znamo koji procenat kapitala je nama jačeg pola. Pa jeste, u rukama jačeg pola u svetskim razmerama to izgleda otprilike 1:10, ali ovaj, ravnomerno raspoređeno. Znači, Švedska već jako dugo radi na tome da to bude pola-pola i ja prosto dolazim sa tom perspektivom da ovaj festival nema apsolutni fokus na žensko stvaralaštvo, ali jako obraća pažnju na to. Znači, mi smo imali filmove i u svim polova nacije i tako dalje, svih koji smo mogli da prikažemo u ovaj 10 filmova, ali to malo žena i dosta žena koje smo dobili, želili smo da i ugostimo. Tako da su i gošće festivala tri filmske stvarateljke ili jedan producent, jedan rediteljni producent, jedan distributor. Jako važan u cijelom filmu i ono što ja mislim da ovdje je malo problema, to je da postoji neka ravnopravnost koja se podrazumeva. Znači, kada se stave stvari na papir, kada se to vidi kako izgleda u onom finalnom saldu, odjednom vidite da je 99% nekakve ono, muške energije, priče, stvaralaštva i tako dalje, i nagrada, i selekcija, a jako malo ove žene. Dakle, u tom smislu mi onda pričamo toliko o žene samo da bismo otvorili uopšte to poglavlje da bi se o tome počne razmišljati. Ja mislim da je jako važno da ćemo veliki korak napraviti samo sa početkom razgovora o tome. Cilj nam nije da pravimo neki feministički festival, niti da se bavimo politikom žena na filmu i tako dalje, ali apsolutno da osvestimo i osvetlimo njeno prisustvo u funkciji koje su vitalne za jedan film, a to je priča, znači da ide iz pera jedne žene, da režija bude iz perspektive žene i da produkcija bude isto tako žensko, što su onako, kako da vam kažem, prostoji istorijski muški predodređeni poslovi. Tu možemo dodati i direktora fotografije, a pravo da vam kažem, možemo dodati i selektora filmskih festivala, kao i žiri. To su isto jako važne dve komponente, jer dogod su selektori muškarci, postoji ta tendencija prosto da se uzimaju muške priče, bez da se mogu razmišljati, pa da se kako razumeo, postoje norma. Ali nije. Norma mora da se menja, tako da prisutu žene je neophodno, a i žiri isto tako, kako da kažem, pratite normative i inerciju i onda odjednom imate divne filmske stvaratelje bez mogućnosti da prikažu svoje filmove, zato što je neki kvalitet ili količina uloženog novca ili ime koje je već brendirano, to je potpuno apsurdno pričati o tome. Znači, prisustvo žene na filmu je jako važno, ostalo svugde je važno, ali eto, mi smo pomalo otvorili da očekujemo da. Hvala vam, Jelena, na ovom razgovoru. Nadam se da ćemo se vidjeti na sljedeće godine, da ćete zadovoljno konsumiranje rezultata. Hvala vama i nadam se sljedećem susretu.